Smanjite vaš TV prijemnik. Izvolite, slušamo vas. Evo. E, bravo, bravo. Da. Slušamo vas, aha. E, bravo, sad ste izgasli, bravo. Bacite ga kroz prozor. Nemojte vi skakati, nego bacite televizor kroz prozor. Nemojte ni jedno ni drugo. Pričajte, slušamo vas. Šalim se, ja, šalim se, ja. Miće je u prizemlju, pa i ako iskuči, ništa mu neće biti. Ja sam u suterenu. Jao, majko, vrište. I nemam televizor, imam komp. Da. Pozdravim se, gledajte, voditelji su... Vi kao da ste u nekom oluku. Možete li? Ne, mikrofon je stalno, gospodine. Ja se izvinjavam, javila mi se jedna luda, a lojalna. Kaže, ta sam luda, a lojalna. Hit, čekaj, dinkoj. Dobro. I, slušamo vas, izvolite. Mikrofon je strašno, čuješ, čuješ. Wow, wow, wow. Slušaj. Wow, wow, wow. E, šta, stvarno vas nešto... Kao da ste neko limaško radnji. Da, ne, nego... Ono naš, odje, evo, da. Odjek se čuje. Odje, da. Dobro. Šta kažeš, a neka devojka ti je napisala da je lojalna ili... Da, i drugarice mi kažu šta je sporno i pišu ovako momci kažu šta je sporno i kod mene drugarice prespavaju, tako da ovaj, glupa priča. Tvoji prijatelji te podržavaju da je to normalno? Ne samo moji prijatelji, ovako uopšte ljudi pišu, pa naravno da je... No... Ne, sam fino, ne, ja sam rekao, ja sam rekao, ne, ja sam ovdje rekao, ja sam se kada si sam, kada je kući roditelj, to je sve okej, okay, a kad si sam, da ona spava kod tebe, jako su... Skroz sam, ja, još je sumnjiv, šta pokazao je da je sumnjiv po svakom. Edo, ako je, ako druga, ne, ja kapiram, ako je drugačica, izbjeglica, pa nemoj spava. Rasveno liče, pa je smjesni što da, to ništa nije sporno. Ali drugačica koja ima gajbu svoju, i da dođe da spava kod gospodina. Pa ja kad izgledam kod drugarice, ostane mi kuntam. Šta? Okej, bravo, ništa. Stvarno? Pa normalno. A jel ona ima dečka? Nema. Stani, su s nama zajebavama. Stani, izvira. Mićo, ti ja mislimo da ti ja njega nadmudrujem. Ne, on nas lera ovdje kao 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 kao. Što znači vid ovo? Čovjek se zabavlja s karom šal za nas. Tako je. Drugarice mu spavaju po gajbi. Tako je. Priča kao papagaj, sve iz Zadruge četiri priča. Ana, naravno, da, kao da smo u 2019. godini, ja slušao sam Nenad neka to priča. Gledaj, Čomi. Kao iz Zadruge dva da Nenad je fin momak. Ma neko je rekao s manjak. A, eto. Ja sam rekao da ste za žene zemljače Bogom dan. Ti si zemljače za njih. I slabe su na njega. Da, ti stvarno, i neko pusti devojku da spava. Najveći džentlmen u istoj stvari, da to si ti ubio. Šta je džentlmen? Najveći džentlmen. Džentlmen kako nisi. Sve im je dao, sve. Da, živo, galantan, sve. Ume da voli do sve. Kraja, do koske. I svađa se za njih, brani. Ali nisam stvarno manijak i stvarno kad imam drugarice, imam drugarice. Ja to rekao, ja to nisam rekao. Sad, bez zajebancije, drugarice, drugarice. Ja što ne zajebam. Tara kaže da si manijak. Ja ne mislim to, nego ću ti kaže tvoja bivša kaže da si manijak. A ti govoriš nisam, nisam. Jel on to govori da odbije u buduće devojke od tebe u stvari? Pa gledaj, znaš ti šta je poenta? Naprimjer, evo ti sad ovako, kroz istoriju se pokazalo stvarno kad je neko mene blatio, uglavnom su te devojke kod kojih su me blatili, došle poslije kod mene. Ko? Na koga misliš? Pa ne kažem uopšte, inače. Aha. Kao na primjer ti, sad tebi dođe, izvini, tebe uzimam kao primjer. Dođe... Dođe, na primjer... Malo pre mi je rekao tebra. Gledaj, izvini. Muškarac, na primjer, kaže drugom muškarcu koji tebe, recimo, muva. Kao, tebra. Jo, nemoj, kao užasna, odvrtna. Ono. I onda taj... Njega će baš da zanima kako si ti. Tako je da što lošije pričaju o meni, te devojke baš žele da vide kakav sam ja u stvari. I onda se uveri... I poslije dođu na gajbu. Ne. Drugarice su tu, a kažem, devojke s kojima se leram, to je nešto drugo. Sad, jesi kad ima odnos s jednom drugaricom? Pa kao klinec da, ali stvarno... Ali ti pričam... To je bilo pre 30 godina. Pričam ti najiskrenije, ali stvarno, kažem ti, postoje drugarice koje su stvarno ono braće. Braće, braće nego... Jer ih zoveš Tebra ili Bruda? Tebra i bratine i kako god. Čućemo šta mislite... Tebra. O, eto, ovoj teoriji od Ša i Mićinoj i čitit ćemo Twitter, ali... I tvojoj. Idemo na reklamu.